Tavares. Tavares. Sertão. Tá, sete top. A prova da Polônia. Mude. Já, que eu sou bispo. Daniel. Mami Hadžić, magičan video, ne u sredi nije magičan. Čekaj da završim crtež, nemoj još da pogađaš. Dosta će ti otkrije kad završim crtež. Ili uopšte youtuber, da nije Vavana. Juske. Ne, nekog zove, vidiš. Možeš vidiš. Pa to je Krlo na Meri zove. Ne, ko ima tako dugo kosu? Pa, ja kad sam pozvao Muđu. Ja da pogodim ko je on. A ne znam, ne vredi. Hteo sam da se potrudim, ali ne može. Žurio. Da, numer... Žurio se. Srtaš ovo. A nije, mislim, evo, ko je ovo? Serbijan kad su šiša. Power. Ne. Pa samo u mikrofon gdje ja sve ovdje. Muđa. Ne, PCX. Ima bradicu kod zato. Balkan teče. Ne. Ne znam. Ne, znam, čekaj. Čale. Ne, ne znam. Možda ga malo nisam dobro nacrtao, jebi ga. Ko je to? Džot! Pa ne, džot, sam baš tako kos. Pa, ja ne znam. Evo ti, zvuče od nama. Ko je to, bre? Snesku belice naučeni. Ne, bre, aj, razmisli malo, ko ima. Viš kako su musta. A da, pa ko ima veliku kosu, ne znam, muđe. Jeste. Vidi to tome. Molim. Ima jedan veliki problem. Piškriš? Kako misli? Molim? Šalim se. Vidite tam. Znaš šta? Kaži slobno, meni možeš sve da kažeš. Vidite tam. Ja sam na thumbnailu stavio kao filter i nalepio Muđinu sliku da dela kao da sam ga profi nacrtao. Da? Ma vidi na što ovo liči. Nema veze, sine moj. Voli tebe, tata. Nema veze da li si clickbaiter ili nisi.